Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu Daily povlačenja. Danas otvaramo The Grand Creators. Booster koji je poprilično star, ali verujemo da ćemo da povučemo nešto dobro. U pitanju je jedan booster za danas, verovatno ćemo otvarati i u narednoj nedelji. S obzirom da mesec jako brzo izlazi. Da vidimo šta smo povukli. Ovaj booster je poznat po tome što se u njemu dobijaju inzektori. Inzektor Hooper je prvi. Virtual World, him. Draco Back, wow. Starlit. Echo Sister. Hidden Harmony. Yugioh Warrior i to je to. Da vidimo samo šta smo povukli. Nije loše. Mislim da je ova najbolja karta ovde povučena. U svakom slučaju to bi bilo to za ovaj daily pool, a mi se vidimo u nekom narednom. Da, veliki pozdrav!